Mensur zauvek napustio elitu, Ajderpešiću hitno saopštena odluka produkcije uživo u programu. Uvijek je važio za jednog od favorita u realitiju. Nakon sinoćnih nominacija, najpre je Samir Ramović nominovan za izbacivanje. Njemu će se u izolaciji kao drugi nominovani pridružiti Nenad Macanović Bebica, a večeras će se na osnovu glasova publike rešiti ko od njih dvojice napušta elitu. Osim njih dvojice, sinoć je Mensur Ajderpešić napustio reality. On je po ugovoru trebao da ostane do 1. marta, tako da se njihov izlazak očekivao. Mensur se pred izlazak ljubazno pozdravio sa cimerima, a Bebica je istakao da je opušten, te da je ubeđen da nema bojazni od njegovog izbacivanja. Samir je sa druge strane svestan da je za njega reality završen.